Pitanje za Filipa. Dobro. Tiho! Da li si razmislio o onome što si pričao sa matorom i da li će doći taj dan? I govori naravno meni sad u šiframa. Pa razmišljao sam, da. Ali... Mislim da nije ovo mjesto za te neke stvari. Ma nemoj. A da. I mislim da još razmišljam i analiziram, tako da vidit ćemo. Znači u razmišljenju si? U razmišljenju. Ajde da te ne čačkam onda puno. Razmišljaj dalje. Dobro, pitanje za Maju. Kažeš kakva je to ljubav između Anđele i Zvezdana kada on njoj u svađi svašta kaže kako bi je povredio. A zar nismo sve to gledali u odnosu tebe i Janjuša, pa tebe i Cara, a čini nam se da su to bile neke velike ljubavi? Slažem se. Kad su gledalci u pravu, u pravu su, ali ja nikada nisam ustala ovde i komentarisala u smislu zahvaljivala se nekoj devojci koja mi je otvorila oči, kako bi me sutradan to napolju snašlo. Nikada, nikada ovo ono. Okej, ali, znaš kako, ne mogu ja sad, lupam, tada kada sam bila sa Janjušem, mi smo imali odnos koji je bio toliko turbulentan da ne znam da li je nečiji bio takav. Ja sam prolazila kroz stakla, ne preporučujem nikome to, niti to treba da se radi. Ali, ne mogu da kažem, ako me već neko pita da usporedim nečiji odnos, Zvezdan je prema meni bio savršen. Nikada uvreda, nikada ružna reč, jako lep, prijetan odnos. Okej, ali ako poređemo njihovu vezu, vole se, zajedno su, imali su i tu prevaru, imali su i ružne reči s jedne, s druge strane i neke gluposti, jesu, to je njihova veza ukratko. Isto to ste imali i ti Janjuš, isto to ste imali ti Car i ovde neki drugi partneri. U tom smislu što je njihova veza toliko loša i toliko se ne vole i ona je paćenica jer mu sve... Prelazi mu preko svega, uporno se vraća i tako dalje. Sad ću da ti objasnim. Zato što nisam bila paćenica. Ne. Ja jesam bila zato što sam... E, to je problem ono o čemu ja pričam. Što ne dozvoljam nikom da ubije u meni Maju Marinković. Jer ja nisam neko ko će da ćuti da ljubavi, da klima glavom. Pa imala si neke pokušaje. Samo sekund. Znaš o čemu se radi? Kada sam bila pričom ozbiljnim ljubavima, ne bih upletala uopšte drugi ljudi, ne interesuje me da dajem ja na značaju nebitnjakovićima. Što se njega tiče, da. Ja sam ovde došla i pravila haos. I onda posle tog haosa mi se pomiramo, bude sve. Ja ovde ne mislim da je ljubav. Kako mogu da mislim da je ljubav iz mog ličnog, onako sa moje tačke gledali što kaže žena, zato što Janjušu i meni, mi smo u zadruzi... Kako ti možda misliš da je ljubav kad se tebi dešavalo 300 puta gore nego snima što se desilo? Kako mi se desilo? To što je Zvezdan otišao kod druge. Kako to vezima? Šta kakve vezima? Šta mi se desilo? Ti si rekao da to nije ljubav što je Zvezdan bio. Gde mi se s tobom desilo? Desilo ti se sa svima nama. Sad priznajte, znači onda Maja nije kriva. Sa svima nama se desilo. Maja je pravila reakcije i... A to je bilo ljubav, ovo nije ljubav. Samo moment. Maja je ispadala psihopata. Tako je, bravo, bravo Peco. Maja je ispadala psihopata i luda na kraju došli na Majine rezultate. Janjuša sam isključivo napadala za neke stvari koje sam pretpostavljala što su se u budućnosti obistinile. Bravo, Darko, da. Tako da nisam ja, je sad kao meni dunulo nešto i Maja napravila haos. Složit ću se sa delom pitanja da upravo su ljudi, ali isto tako. Tiho! Moje viđenje je da to nije ljubav. Tu su ljudi da nas napolju razuvera u suprotno, da li će opstati, da li neće. Moje mišljenje je da ne. Jer je to, ako ti ne možeš da iskažeš svoj stav, svoje mišljenje, da ne zamiriš se i stvari koje ti smetaju. Ja sam u ovom oči kopala, skoro sam pričala, ne znam s kim, da li s Miljanom, kad sam ga tresno ovde papučom u iskoro. Da, ne znači da je to kako treba i da tako bi trebalo i Anđela da radi. Ne znači, ne kažem da treba, ali baš zbog nekih stvari koje su nam ovde pridočene, znači čovek završio sa mnom. Ko je ljubav i mi pričamo. Znaš za koga mogu da kažem da je ljubav? Evo za njih dvoje. Evo za njih. Pa danas su raskinuli, ne znam, ste pomirili među vremenom. Nema veze, i da su raskinuli. Nije se desilo da Marko ode sa Šarmena, Sanja sa Marko Marković. Zbog toga koliko Marko jede, za Sanju ne ostane. Razumeš, i oni su ovdje imali i razne svađe, i uvrede, i neke lepe, ružne stvari. Ali su uvek ostali zajedno kao par. Ja sam prvo imala sukob mišljenja sa Sanjom u tim periodima. Ne mogu da kažu nešto što ne mislim. Da! Pričala sam sa Miljanom preki dan. Jedina ljubav za koju ja mogu da tvrdim, ne mogu da tvrdim, mogu da kažem svoje mišljenje. Da verujem. Da verujem su oni. Jer su delima pokazali da ih ne interesuju drugi ljudi.
ne možeš ti meni s ovim mozgom koji imam, malo bolestan, ali vrlo, vrlo namazan i za neke stvari koje prošlo si sito i rešeto, tako je, da mi se neko prode kao, ja volim, ko ja što volim i poštujem zbog dečka, pa cirkus. Hvala ti, Majo. To je to. Evo da pitam Anđelu. Anđela, Maja, ne može i dalje da poveruje. Tiho! Mićo, ja sam ovaj trebao emisiju, čisto da ti to stavim do znanja, da, ako nisi stvar. Maja ne veruje da je to što imate ti zazdan ljubav. Šta kažeš ti? Pa nemam komentar. Mene stvarno ne zanima ničije, skoro ničije mišlje u kući, pa najmanje njeno. Ne zanima me to. Jel ćeš je uveriti vremenom? Nemam potrebu da uvjerujem ni nju, ni nikoga. Meni je zvezdan dovoljno. To je to. Dobro, hvala. Pitanje za Filipa Cara.